Da, ali, ali ne, ne sivo, nego ovo da bude krep. Može, a? Da bude krep. Krem, a ovo malo tamnije od tog krema da bude. Super. Dobro. Ajmo, ovo ste uzeli? Bravo. Hvala vam puno, doviđenja. Stilski. To je ono sto, stolice, idu. Da. Naoko. Eto koliko, tamo 1600 i ovo 700, 2300 dnevna soba sve da puca. Da. Ajmo dalje još. Bez vitrine. Bez vitrine. A vi imaju ove vitrine? Da. A s njim možemo da dogovorimo za manje cene? Ma da. Evo mi kultivator. Evo, ove su lepe stavice. Znaš, ove su lepe stavice. Ovo je lepo, kompletno baš. 300 evra, što li se? Voza se! Ovo je orek. O, ne, voza se! Gume! Gume, e, ovaj se voza, vidiš. Samo to kultivati. Pa neću, ne treba. Šta bre? Seko do sad, desetka seko. A, ne to, ima tamo bre, ej. Ne kaži tam gdje ti vidio jagnjeta. U tim delu, tamo stoje ljudi na ostavu. Što radiš to? Što radiš to bre? Ti ninja je šta? Ne, neko, ko? Nego dobio masku, zato sam... Ja, daj dušem te da bi. Viš kao ti je dušem. Kaj uđim? Uđiš. Nisi ja znao da... Ajmo da se došlo. Sad tamo idu prozori, je. To malo kuke idu prozori. Eno zaves. A eno zaves. Već pakuje, Dragane, radi kiša. Pa vidi, boju se kiša. Što ne volim to crno? Pa dobro, to možeš da kažeš koje hoćeš. Farm. A možeš da kažeš farbu koju hoćeš, a inače ovako nije ovo loše. Da viš kako izgleda. Nije ovo loše, razumeš? Ovde nije eko, ovde je eko. Nije ovo loše, tako je loše. Baš lepo izgleda. Pošto vam je ova garnitura? 350. 350. 350. Pa to ti, jel, tamo se izvlači, gledaj, viš to čkiće? Se izvlači tamo. 350. Ja, ja. Ne, bez kola je
pacira grav, možda znaš. Ne grav, gdje ti pacira grav? Šta pacira? Pa grav. Gdje ti pacira grav? Pa koja boja? Crno-bela neće. Pa krem. Kaže je vaše, možda bude i vaše. I vaše, i vaše. I vaše, nije, možda bude i vaše i naše. I naše. Uvečer. I meni isto. Da li vam ti tako što?